Zdravo ljudi i dobrodošli u treći deo nordijske mitologije. Ako niste, pogledajte prethodne delove. Uglavnom, ako volite moje videe i želite novčano da podržite kanal, možete to da uradite pomoću join dugmeta pored subscribe-a i pomoću Patreona. Uglavnom, bez daljeg odugovlačenja, idemo sa videom. Thorova žena se zvala Sif. Thor je volao zbog nje same, ali i zbog njenih plavih oči i dugačke kose. Jedno jutro se Thor probudio i video da nešto nije u redu. Pitao je Sif šta je se desilo. Ona je prvo bila zbunjena, ali je onda shvatila da nema više kose na glavi. Thor je brzo ustao, stavio svoj pojas Megingjöld. Ne znam da li sam dobro izgovorio. Uglavnom stavio je pojas koji mu daje ogromnu snagu i rekao je Loki je ovo uradio. Sif zbunjena pita zašto to kažeš? Zato što reče Thor kad nešto pođe naopako, uvijek prvo pomislim ovo je Lokijeva krivica. Tako štedim na vremenu. Thor je zatekao Lokijeva vrata zatvorena pa ih je razvalio i digao Lokija. Samo je rekao zašto? Šta zašto, upita Loki. Sifina kosta, zašto si je odsekao? U tom trenutku je 100 izraza prošlo Lokijevim licem. Lukavstvo, ljutiti, prkost i zbunjenost. Thor ga je protresao i Loki je priznao da je odsekao jer je bio pijan i bilo mu je smešno. Thor se namrgodi. Kosa je bila Sifin ponos. Ljudi će misliti da su joj obrijali glavu u znak sramote. Da je uradila nešto što nije trebalo s nekim s kim nije trebalo. Pa jeste, to jeste, reče Loki. Vjerovatno će stvarno to pomisliti. I nažalost, pošto sam i uzeo kosu sa sve korenom, ceo život će biti ćelav. Neće, reče Thor. Jer ako je ne vratiš ovog trenutka, polomit će ti svaku košicu u telu, sve do posljednje. A ako i kosa ne bude rasla kako treba, vratit ću se i opet ću da ti izlomim. Ne, reče Loki, ne mogu da joj vratim kosu na glavu, ne ide to tako. Danas će mi, razmatrao je Thor, verovatno treba ti oko sat vremena da ti slomim svaku kočicu. Ali uz malo vežbe, kladim se da bih mogao to i u 15 minuta. Ajde da vidimo, bit će veoma zanimljivo. I Thor mu onda slomi prvu kost. Patuljci, kriknu Loki. Patuljci, oni umeju sve da naprave. Mogli bi da naprave njenu zlatnu kosu. Kosa koja bi joj srasla i rasla normalno. Mogu oni to, kunem ti se da mogu. Thor baci Lokija na pod i kaže mu da porazgovara sa njima. Loki je obuo cipele za putovanje nebom i otišao u Svartalfheim, gde se nalaze radionice patuljaka. Najveći izumitelj među patuljcima, zaključio je Loki, bila su trojica poznata kao Ivaldijevi sinovi. I otišao je pravo u njihovu kovačnicu. Loki im je rekao da se raspitao i da su mu ljudi rekli da su braća Brok i Eitri najveće patuljačke zanatlije na svetu. Ne, reče Ivaldijevi sinovi, mi smo najveće zanatlije na svetu. Uveren sam da Brok i Eitri mogu da naprave podjednako dobro blaga kao i vi. Laži, reče najviši Ivaldijev sin. Ne bih poverio tim trapavcima i nespretnjakovićima ni konja da potkuju. Mi možemo sve što i oni, samo bolje. Kako čujem, izazvali su vas na nadmetanje, reče Loki. 3 blaga, bogovi od roda Asa će presuditi čije blago je najbolje. I da, inače jedno od blaga koje morate da napravite mora da bude kosa. Večito rastuća, savršena, zlatna kosa. Možemo mi to, reče jedan od Ivaldijevih sinova. Posle toga Loki je otišao preko planine kod patuljka po imenu Brok u radionicu koju je ovaj delio sa bratom Eitrijem. Ivaldijevi sinovi prave 3 blaga za bogove Asgarda, kazao je Loki. Bogovi će suditi o njima, a Ivaldijevi sinovi su vam poručili da su sigurni kako ti i tvoj brat ne možete da napravite ništa tako dobro kao oni. Nazvali su vas trapavcima i nespretnjakovićima. Ali Brok nije bio glup. Rekao je, Loki, meni tu nešto izuzetno smrdi. Jel si siguran da ovo nije tvoje maso? Liči na tebe da zakuvaš sukob između Eitrije i mene s jedne strane i Ivaldijevi sinova s druge. Loki je pokušavao da izgleda što naivnije moguće. Znači, neverovatno naivno. Nema to nikakve veze sa mnom, reče nedužno. Samo sam hteo da vas obavesti. A tebi ovo nikako ne ide u korist, upita Brok. Ama baš nikako. Brok je klimnuo glavom i pogledao Lokija. Brokov brat Eitri bio je veliki zanatlija, ali je Brok bio pametniji i odlučniji. Onda ćemo rado prisjetiti da se takmičimo sa Ivaldijevim sinovima u veštini, a bogovi neka budu sudije. Jer ne sumnjam da Eitri može da skuje bolje i domišljatije stvarčice od Ivaldijeve bagre. Ali ajde da damo svemu ovome neku ličnu notu, Loki. Šta kažeš? Šta si imao na umu, zapita Loki. Tvoju glavu, reče Brok. Ako pobedimo u takmičenju, dobijamo tvoju glavu, Loki.
Svašta se odvije u toj tvojoj glavi. I ne sumnjam da bi Eitri od nje mogao napraviti zanosnu spravu. Možda mašinu za razmišljanje ili mastionicu. Loki se i dalje s polja smejao, ali je goreo iznutra. Uglavnom sad je morao se pobrine da Brok i Eitri ne pobede takmičenje. Bogovi će u svakom slučaju od patuljaka dobiti 6 stvarčica, a Sif kosu od zlata, razmišljaju. Naravno, kaza, moju glavu, nema problema. S druge strane, planine i Valdijevi sinovi su pravili svoja blaga. Loki oni nisu brinuli. Ipak, morao je da se postara da Brok i Eitri nikako, ni slučajno ne pobede. Uglavnom, njih dvojica su ušli u njihovu kovačnicu. Unutra je bilo mračno. Jedina svetlost bio je naranđasti sjaj užarenog uglja. Eitri uze svinjsku kožu s police i stavi je u kovačku peć. Ovu svinjsku kožu sam čuvao baš za ovako nešto, reče. Brok je samo klimnuo glavom. Brok je onda bio zadužen da održava jednaku toplotu, inače im to ne bi uspelo. Eitri je otišao da se bavi svojim izumom ispred kovačnice. Kada je otvorio vrata da izađe, unutra ulete krupan crn insekt. Nije u pitanju bila neka obična muva, bio je mnogo veći. Uleteo je i počeo je zlokobno da kruži prostorijom. Brok je čuo zvukove Eitrijevog čekića ispred kovačnice i čuo je šmirglanje i uvrtanje, oštrenje i treskanje. Krupna crna muva bila je najkrupnija, najcrnja muva koju ste ikad vidjeli. I sletela je Broku na nadlanicu. Brok je sa obe ruke držao meh, nije prestao sa pumpanjem da otera muvu. I onda ga je muva snažno ujela, ali Brok je pumpao i dalje. Vrata se otvoriše i uđe Eitri i pažljivo izvadi svoje delo iz kovačke peći. Ličilo je na ogromnog vepra. Sa cekinjama, šta je to kurac, ja ne znam. Sa cekinjama od svetlucavog zlata. Svaka čast, reče Eitri. Da je bilo samo delić stepena toplije ili hladnije, samo bismo protraćili vrijeme. I tebi svaka čast, kaza Brok. Crna muva u jednom uglu tavanice ceptila je od ogorčenja i jada. Eitri je uzeo zlatni grumen i stavio ga u kovačku peć. Dobro, reče, ovo sljedeće će ih zadiviti. Kada viknem, počni da pumpaš mehove. Ima šta se desilo, ne usporavaj, ne ubrzavaj i nemoj prestati. Pipav je ovo posao. Jasno, kaza Brok. Eitri je izašao i bacio se na rad. Brok je sačekao Eitrijev povik pa je počeo da stiska meh. Crna muva zamišljeno je kružila po sobi, pa je sletela Broku na vrat. Insekt pažljivo kroči u stranu kako bi izbjegao potočić znoja, jer tako blizu kovačke peći vazduh je bio topao. On ujede Broka za vrat što je jače mogao. Brok je počeo da krvari, ali nije prestao sa radom. Kad se Eitri vratio iz peći, izvadio belu usijenu grivnu i spustio je u kameno korito za hlađenje da je ugasi. Alka se ohladila i brzo je promenila boju u narančastu, pa u žarko crvenu, a onda dok se dalje hladila u zlato. Zove se Draupnir, kazao je Eitri. Kapljač, neobično ime za grivnu, reče Brok. Ne za ovu, reče Eitri. I objasni Broku po čemu je dotična narukvica toliko posebna. E sad, reče Eitri, ovo treće već dugo nameravam da napravim. Moje najveće delo. Ipak, još je nezgodnije od prva dva. Dakle, evo šta trebaš da radiš. Da pumpam i da ne prestajem, reče Brok. Tako je, kaza Eitri. Čak i više nego pre. Ne menjaj ritam ili će cijelo delo propasti. Eitri uze komad sirovog gvožđa veći od svakog koji je crna muva koja je bila Loki ikada vidjela i ubaci je u kovačku peć. I njih dvojice su ponovo krenula sa radom. A Loki u obliku muve odluči da nema više vremena za final lukavstva. Eitrijevo majstorsko delo će zadiviti bogove. Ako se bogovi dovoljno zadive, on će izgubiti glavu. Loki slete Broku među oči i poče da ujeda patuljka. Iako su ga oči pekle, patuljak je pumpao dalje. Loki zagrize dublje, jače, s više očajanja. Sada se krv slivala patuljku niz lice i zaslepela ga je. Brok zaškilji i odmahnu glavom u pokušaju da se otarasi muve. Trzao je glavom čas na jednu, čas na drugu stranu. Probao je ustima da oduva muvu, ali nije uspeo. Muva je griza dalje, a patuljak nije video ništa. Ali Brok je odbrojavao. Kada je završio pokret, on otrgnu jednu ruku s meha i zamahnuo na muvu tako snažno i brzo da je Loki jedva izvukao živu glavu. Brok opet zgrabi meh i nastavi sa radom. Dosta, doviknu Eitri. Crna muva je nesigurno letela po sobi. Eitri otvori vrata i ona uspe da pobegne. Eitri razočarano pogleda u brata. Brokovo lice bilo je zamrljeno znojem i krvi. Ne znam šta si ti to pokušavao u onom trenutku, reče Eitri, ali malo je falilo da sve pokvariš. Nije ispalo ni blizu onako sjajno kako sam se nadao. Prosto ćemo morati da vidimo. U sopstvenom obliku Loki se ušećka kroz otvorena vrata. Jeste li spremni za takmičenje, zapita. Brok neka ide u Asgard, neka odnese moje darove bogovima i neka ti odseče glavu, reče Eitri. Ja više volim da sam ovdje. Ispod nateklih kapaka Brok je gledao pravo u Lokija. Jedva čekam da ti odsečem glavu. Ovo je postalo lično.
U Asgardu su na prestolu sedela 3 boga, jednooki sveotac Odin, Thor gromovnik i Frey, gospodar letnje žetve. Oni su bili sudije, oni su živi. Odin je rekao Broku, ti nikada nećeš biti zvezda sa tom stomačom. Šalim se. Uglavnom, Loki je stajao pred njima, pored trojice gotovo istih Ivaldijevih sinova i Broka. Ivaldijevi sinovi su ti načinili darove, reče Loki, veliki Odine, kao i Thoru i Freju, a isto tako i Eitri i Brok. Na vama je da odlučite koja je od ovih 6 stvari najlepša. Ja sam ću ti pokazivati darove Ivaldijevih sinova. Iznio je pred Odina koplje po imenu Gungnir. Bilo je divno i na njemu je bio urezan složen splet runa. Probija sve pred sobom, a kad ga baciš uvijek pogađa metu, reče Loki. Na kraju krajeva, Odin je imao samo jedno oko i ponekad nije baš savršeno cilj. I što je podjednako važno, zakletva koja se položi na ovom koplju ne može se prekršiti. Odin je podigao koplje i samo rekao veoma lepo. A ovo je, kaza Loki ponosito, duga i otmena zlatna kosa, napravljena od pravog zlata. Prirašće uz glavu osobe koja je potrebna i u potpunosti se ponašati kao prava kosa. Da isprobamo, reče Thor. Sif, dođi ovamo. Sif je ustala pokrivene glave. Ostali bogovi su bili u šoku kada je skinula mana. Pažljivo je stavila kosu i ispred njihovih očiju nova kosa je srasla uz njenu glavu. Nevjerovatno, reče Thor. A posljednji čudesni dar od Ivaldijevih sinova bio je malen i ispresavijan kao tkanina. Loki je tkaninu dao Freju. Šta je to, reče Frey? Liči na svilen šal, nije bio nešto zadivljen. Liči, kaza Loki, ali kad ga razmotaš vidjet ćeš da u sred njega stoji brod po imenu Skidbladnir. Najveći brod koji možeš zamisliti, a može se i savijati i staviti u torbicu. Frey je bio zadivljen, a Loki je laknuo. Darovi su bili odlični. Sada je došao red na Broka. Oči su mu bile crvene i natekle, a na vratu je imao veliki ujed insekta. Ali Loki je Brok izgledao vrlo samouvereno, naročito kad se uzme u obzir kakve čudesne stvari su Ivaldijevi sinovi napravili. Brok uze zlatnu grivnu i stavi je ispred Odina. Ova narukvica se zove Draupnir, reče Brok, jer svake 9. noći iz nje će ispasti 8 zlatnih grivni i jednake lepote. Možeš ih deliti kao nagrade ili ih čuvati i uvećati svoje bogatstvo. Odin je razgledao narukvicu pa je stavio na ruku. Veoma je lepa reč. Loki se prisjećao da je Odin to isto rekao i za koplje. Onda Brok priđe Freju. Podigao je tkaninu i pokazao ogromnog vepra zlatnih čekinja. Moj brat je napravio ovog vepra da ti vuče dvokolice, reče Brok. Jurit će nebom i preko mora brže od najbrže konja i nijedna noć neće biti toliko mračna da je zlatne čekinje neće osvetliti. Nikad se neće umoriti i nikad te neće izneveriti. Frey izgledao zadivljeno, ali svejedno, pomisli Loki, čarobni brod što se savija kao maramica je podjednako zadivljujući. Lokijeva glava je za sad bila bezbedna, jer je znao da je pokvario zadnji Brokov dar. Ispod tkanine Brok izvuče čekić i stavi ga pred Thor. Thor pogleda i uzdahnu. Drška je prilično kratka, reče. Brok klimnu glavom. Jeste, reče. Ja sam kriv. Ja sam pumpao meho. Ipak, pre nego što ga prezreš, da ti ispričam po čemu je ovaj čekić jedinstven. Zove se Mjolnir, munjotvorac. Kao prvo, nesalomljiv. Nije važno koliko jako udariš, čekić će uvek ostati neoštećen. Thora ovo kao da je zanimalo. Već je tokom godina bio izlomio mnogo oružja. Ako baciš čekić, nikad neće promašiti metu. Thora je ovo zanimalo još više. Izgubio je veliku količinu oružja tako što bi gađao nešto kad se iznervira pa promašio. Nevažno koliko snažno ili koliko daleko ga baciš, uvek će ti se vratiti u ruku. Thor se sada već osmehivao, a bog groma se ne osmehuje često. Možeš i da menjaš veličinu čekića. Rašće će i smanjivati tako da ćeš, ako želiš, moći da ga sakriješ pod košulju. Thor oduševljen zatapše i Asgardom se zaori grmljavina. A ipak, kao što si primetio, završi Brok tužno, drška je stvarno prekratka, zato sam ja kriv. Kratka drška je neznatan problem, tiče se samo izgleda, reče Thor. Ovaj čekić će nas služiti i zaštititi od ledenih divova. Ovo je najlepši poklon koji sam ikad vidio. Zaštitit će Asgard, štitit će sve nas, reče Odin sa odobravanjem. Da sam ja div, veoma bi se plašio Thora s tim čekićem u ruci, reče Frey. Da, odličan čekić, ali Thore, kosa? Sikina divna zlatna kosa? Zapita Loki očajnički. Šta? Da, moja žena ima vrlo lepu kosu, reče Thor. Elem, Brok, pokaži mi kako da povećam i smanjim ovaj čekić. Thorov čekić bolje je čak i od mog koplja i sjajne grivne, reče Odin. Čekić je veličanstveniji čak i od mog broda i vepra, priznaje Frey. Bogovi potapšaše Broka po ramenu i rekoše mu da su oni Eitri načinili najlepši poklon koji su oni ikad dobili.
To mi je milo, reče Brok i okrenu se ka Lokiju. Sad mogu ti odsečem glavu, Laufein sine, i odnesem je sa sobom. Eitri će se baš obradovati. Možda možemo da je pretvorimo u nešto korisno, za razliku od sadržaja. Ja, otkupit ću svoju glavu, reče Loki. Daću vam dragocenosti. Eitri i ja već imamo sve dragocenosti koje nam trebaju, kaza Brok. Mi pravimo dragocenosti. Ne, Loki, ja hoću tvoju glavu. Loki razmisli na trenutak pa reče, onda je uzmi, ako uspeš da me uhvatiš. I Loki skoči visoko u vazduh i pobeže. Brok pogleda u Tora, možeš li da ga uhvatiš? Thor slegnu ramenima. Stvarno ne bi trebalo to da radim, ali s druge strane baš bih rado isprobao ovaj čekić. Za nekoliko trenutaka Thor se vratio čvrsto držeći Loki. Loki je streljao pogledom. Brok onda izvadi nož i krene da mu odseče glavu. Naravno, kaza Loki, možeš naravno, ali ovim molim silno godina da se uključi. Ako mi odseče komadić vrata, prekršit će uslove naše pogodbe, po kojoj ti je obećana moja glava i ama baš ništa drugo. Odin okrene glavu. Upravo je, nemaš pravo da mu odsečeš vrat. Brok je bio razrežen, ali ne mogu da mu odsečem glavu, a da mu ne zasečem vrat. Loki je delovao baš zadovoljan sa sobom. Vidiš, kada bi ljudi razmišljali o tačnom značenju svojih reči, ne bi se usuđivali da se opklađuju s Loki. Najmudrijim, najpametnijim, najlukavijim. Brok ošapnu Odinu jedan predlog. To je pošteno, složi se Odin. Brok odnekud izvadi kožni kaiš i nož i obmotao je kaiš Loki oko usta. Brok pokuša da probije kožu vrhom noža. Sečivo noža me ne može poseći, bojim se, reče Loki. Brok frknu i izvuče oštro kazarsko silo i probio je njime kožu i bušio rupu u Lokijevim usnama. Onda je izvadio jak konac i zašio Loki u usne jedno za drugo. Brok je otišao i ostavio Lokija čvrsto zašivenih usta, nesposobnog da se žali. Lokija je to što ne može da govori bolelo još više nego to što su mu prišivena usta. Dakle, sada znate kako su bogovi dobili svoje najveća blaga Lokijevom krivicom. Tako je to bilo s Loki. Ogorčeni ste na njega čak i kada ste mu najzahvalniji i zahvalni ste mu čak i kada ga najviše mrzite. Ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, bacite like, pogledajte moje ostale videe i zazvonite zvonce jer vidim da veliki procenat vas nije subscribe-an. Tako da subscribe-ujte se odmah i zazvonite zvonce. Uglavnom, hvala na gledanju i vidimo se u sljedećoj epizodi.